Dobroveče, gledate TV Slagalicu. Imamo dvojicu divnih takmičara večeras u studiju, a na kraju večerašnje emisije ćemo znati ko od njih ide u četvrtfinale ovog ciklusa. Sada je moment da ih predstavimo na poziciji plavog takmičara. Večeras se nama Daniel Šimunović, dobroveče. Dobroveče. Mala razlika, 14 poena. Pred vama težak zadatak. Može da prevagne i tamo i vama. Tako je, tako je. Je li možda malo lakše nego u jučerašnjem nastupu? Malo je manja trema, jednostavnije ipak je. Već imamo neko iskustvo. Ja vam želim mnogo sreće, Daniele, večeras. Njegov protivnik je na poziciji crvenog takmičara Siniša Čolaković. Dobroveče i vama. Dobroveče. Vi ste došli u Slagalicu da pobedite, je li tako? Tako je, ali nešto mi slabo ide. Dobro, razlika u poenima jeste na vašoj strani. Pa to ništa ne znači. To ništa. To je jedna igra i gotovo. Dobro, vidjet ćemo na kraju večerašnje emisije šta se dešava. Da li ste zaista tu da pobedite ili ne? Mnogo sreće večera, Siniša. Hvala. Eto, vidjeli ste, naši takmičari su potpuno spremni. Idemo odmah na prvu igru, a to je Slagalica. A sada prvi na potezu Daniel, a njegovo slovo u Slagalici su... Stop, stop, stop. AS. Stop, stop, stop. TN. Stop, stop, stop. NL. Stop, stop, stop. EIP. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo šta su uradili naši takmičari. Daniel, prijavljuje te reči. Samo šest. Šest, a vi? Sedam. Sedam, da vas čujemo. Nalivne. Nalivne. Vaša je bila? Sačine. Naša reč ovoga puta ima 12 slova i to je reč veličanstven. Dobar početak za vas, Siniša, i sada vi birate, izvolite. Stop, stop. Evo slova, N, A. Stop, stop. T, M. Stop, stop. U, L. Stop, stop. N. Stop, stop. O, M. Stop. O, N. Vreme. Vreme nam je isteklo, imate reč od? 10 slova. Odlično, a vi? Takođe 10. Takođe 10, svaka čast, Siniša, da vas čuje. Monumentna. Kako? Monumentna. Monumentna, je li tako, vaša? Momentalno. Dobro, da vidimo našu reč, ima 12 slova, blizu ste bili, Siniša, monumentalno 12 slova, najduža reč. I ovde kod nas u Slagalici sa slova obično prelazimo na brojeve. Nema nikakve razlike večera. Sada igramo moj broj. Izvolite, vi birate, Daniele. Stop. Stop. Broj koji se traži je 39. Možete koristiti brojeve. Stop. 3. 2. Stop. 3. Stop. 5. Stop. 10. I 100. Thank you.
Prekidamo vreme. Čini se da broj nije bio zahtevan. Sada ćemo to i proveriti. Daniela, izvolite. Otvorena zagrada. 5 minus 2. Zatvorena zagrada. Puta 10. Plus 3 puta 3. To je to vama 10 poena. Mi smo računali ovako. 10 plus 3, to je u zagradi. I sve to puta 3. I sada idemo na drugi deo igre. Siniša, vi birate ove brojeve, izvolite. Stop, stop, stop. 86 tražimo, možete koristiti brojeve. Stop, stop. 1, 5, 5, 5, 20 i 50. Vreme? Može. Može? Čekamo i Daniela. Može. Može, dobro. Sabiramo sve. 50 plus 20 plus 5 plus 5 plus 5 plus 1. Dobro. Naravno, tačan broj. Mi smo ovaj rezultat dobili na isti način. Idemo na korak po korak da vidimo ko će večeras imati više sreće u ovoj igri. Prvi korak je sada za vas, Daniele. Može? Nastala je u srednjem veku. Dalje. Izvolite. Renesans. Ne, idemo dalje. Ima svog kuvara. Dalje. A vi? Dalje. Treći korak glasi. Bila je vojna sila. Austro-Ugarska. Ne već. Švedska. Švedska, 17 poena za vas. Odlično, Siniša. Evo nastavka koraka, ali nije ratovala od 1814. godine. Poznata je njena klupa, a možda još poznatiji njen sto. Njen glavni grad je Stockholm. Da objasnimo drugi korak. Švedski kuvar je lik iz Mapetovaca. Odlično, poeni za vas. I sada idemo na vaš deo igre. Dakle, čitamo vam prvi korak. Kod Pavića je Zvezdani. Dalje. Dalje. A vi? Dalje. Idemo na drugi. Kao biljka je gospin. Cvet. Ne. Daniele? Dalje. Treći korak glasi. Ima ga zemlja. Siniša, ništa, odmahuje Daniele. Put možda. Ne, idemo na četvrti. Imaju ga i vladari. Izvolite. Tron. Ne, već. Dalje. Evo narednog. Deo je tela kod mekušaca. Dalje. A vi? Oklop ili omot. Ne, idemo na naredni. Kao odevni predmet postoji od antike. Izvolite. A vi? Plašt. Plašt. 5 poena za vas, Danijeli. Evo, najlakše koraka, on glasi, sinonim mu je ogrtač. Evo, objašnjenje pojedinih koraka. Prvi korak reč je o knjizi Zvezdani plašt. Drugi korak reč je o lekovitoj biljci gospin plašt. Treći korak, zemljin plašt, se nalazi između kore i jezgra. A sada naša sledeća igra, skočko. Krećemo od vas. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidimo. Ništa. Pik, pik, herc, herc. Dva pogođene, jedan nije na mestu. 4 herca. Ništa. Pik, karo, karo, pik. 3 pogođene, jedan nije na mestu. Pik, karo, pik, zvezda. Nijedan na mesto, svi su tu. Pik, zvezda, karo, pik. Ne, Siniša. Karo, pik, pik, zvezda. A naše? Zvezda, pik, karo, pik. Ali evo sada idemo na vaš deo igre, nova šansa za osvajanje poena. Siniša, prva kombinacija je... Tref, tref, pik, pik. Ništa. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Dva pogođena. Skočko, skočko, karo, karo. Ništa. Herc, herc, zvezda, zvezda. Dva pogođena i dalje. 4 zvezde. Da vidim. To je to. To je kombinacija koju tražimo. Poen za vas, Siniša. Evo.
Evo nas kod spojnica. Da li volite da gledate filmove, Daniele? Pa, nisam neki stručnjak, ali volim da pogledam. Dobro, to za stručnjak ćemo sada proveriti. Dakle, treba da spojite filmove čiji glavni likovi nose odeću suprotnog pola i glumce. Zaljubljeni Šekspir. Glenn Close. Neki to vole vruće. Barbara Streisand. Viktor Viktorija. Barbara Streisand. Kraljica Kristina. Barbara Streisand. Tutsi. Robin Williams. Gospođa Doubtfire. Dustin Hoffman. Dankinja. Hilary Swank. Albert Nobbs. Hilary Swank. Dečaci ne plaču. Hilary Swank. Jentl. Tony Curtis. Nažalost, samo jedna spojnica da pređemo na vas, Siniša, zaljubljeni Šekspir. Gwyneth Paltrow. Neki to vole vruće. Tony Curtis. Viktor Viktorija. Julie Andrews. Kraljica Kristina. Eddie Raymond. Tutsi. Dustin Hoffman. Gospođa Doubtfire. Robin Williams. Dankinja. Eddie Raymond. Albert Nobbs. Glenn Close. Jentl. Greta Garbo. Da vidim. Kraljica Kristina. Greta Garbo, a Jentl Barbara Streisand. Dobri ste bili, ali nažalost vaše pitanje nije iz ove oblasti. Vi treba da spojite nagrade i oblasti za koje se dodeljuju. Grammy. Muzika. Pritzkerova nagrada. Računarstvo. Bookerova nagrada. Računarstvo. Zlatna palma. Zlatna palma film. Turingova nagrada. Računarstvo. Nagrada Ferenc Puškaš. Najlepši gol godine. Abelova nagrada. Arhitektura. Zoranov brk. To je ulogu predstave. Pierre. Karikatura. De Coubertinova medalja. Da probate vi ovo što je ostalo. Daniele, Pritzkerova nagrada. Arhitektura. Bookerova nagrada. Matematika. Abelova nagrada. Matematika. Tako da je Bookerova nagrada, nagrada za književnost. Evo nas kod igre Ko zna zna. Dakle, možete vrlo lako i večeras proveriti svoje opšte znanje kroz naših 10 pitanja. Evo prvog. Koji rumunski grad na reci Bege je najveći grad Banata? Izvolite. Temišvar. Tačno, idemo dalje. U kojoj bici je poginuo komandant gvozdenog puka Milivoje Stojanović, kom je Binički posvetio marš na Drinu? Tačan odgovor je u Kolubarskoj bici. Idemo na treće. Koja planeta Sunčevog sistema ima najvišu prosečnu temperaturu? Siniša? Merkur. Venera. Idemo na četvrto. Koju reč nemačkog porekla koristimo za vrtešku u zabavnim parkovima? Izvolite. Ringišpil. Ringišpil. Idemo dalje. Dušanka Sifnijos bila je naša slavna glumica, balerina ili vajarka? Tačan odgovor je balerina. Evo narednog. Koje žensko ime predstavlja naziv prvog romana Stephena Kinga i horror filma snimljenog po njemu? Siniša? Keri. Tačno, idemo dalje. Koji je bugarski grad drugi po veličini u zemlji, jedna od dve evropske prestonice kulture za 2019. godinu? Šta kaže Siniša? Plovdiv. Tačno, idemo dalje. Nazvana po italijanskoj reči za sobu, kako se naziva klasična muzika namenjena manjem broju izvođača i slušalaca? Izvolite. Kamerna. Tako je. Idemo na deveto pitanje za večeras. Čiji je ratnik u naslovu domaćeg filma Stevana Filipovića iz 2006. godine? Izvolite. Šeitan.
Šajtanov ratnik se zove film, tako idemo na poslednje pitanje za večeras. Koji švedski skijaš je rekorder svetskog kupa s 86 pobjeda od 1974. do 1989. godine? Izvolite. Ingeborg Stenberg. Tako je. I večerašnji susret završavamo naravno kako ste i navikli asocijacijama. Izvolite. Daniela. A3. A3, ansambl. Kamera, pa da. Ne, Siniša? A4. Sreća. Kolo. Tako je. Konačno možda? Struja. Ne, idemo dalje, Daniele. B2. B2, staklo. Vuna pod B. Ne, koje je vaše? B1. Ulaz, staklo. Vrata. Vrata, kolo, vrata. Sreća. Ne, Daniele. V4. Simpol. Da nije konačno ulaz. Nije. Šta vi kažete? Koje polje birate? V3. Jarbol. Jarbol, simbol. Brod. Nije. G4. Košulje. Pod V, zastava. Zastava, vrata, kolo, konačno. Ili kolona G, ili dalje. Dalje. Siniš. G1. Sportski. Šta kažete? Dalje. G3. Dugi. Pod G, rukav. Rukav. Konačno. Kolo, vrata, zastava, rukav. Konačno. Grb. Ne. Siniša. Dalje. Šta vi kažete? Amblem. Nije. Siniša? Grb. Nije. Daniele? Platno. Nije. Siniša? Dalje. Daniele? Dalje. Dobro. Vreme nam je isteklo. Kec je konačno rešenje ove asocijacije. Evo objašnjenja. Kec je posljednji igrač u kolu, izraz u škole i sportskoj prognozi kecko vrata. Model automobila Zastava 101 se popularno zove kec i imati keca u rukavu. Hoćemo na poslednju asocijaciju. Može. Nemojte se nervirati toliko, otvorite polje. A1. Plava. Plava grobnica. Ne. A4. Prag. Vrata poda. Ne. Siniša. A2. Krov. Plava, krov, prag. Kuća. Kuća. Hoćete konačno možda? Cveće. Ne, idemo dalje. B4. B4, poruka. Pod B, boca. Ne. Siniša? B3. Lozinka? Šifra. Šifra. Kuća, šifra. Brava. Ne. Ko je vaše? V. V? V4. V4. Školjka. Pod V, uvo. Ne. P2. Ogrlica. Biser. Biser, tako je. Biser, šifra, kuća, konačno. Dalje. Hoćemo dalje, ajde. G4. Jan. Dalje. Siniša. G2. Kiša. Dalje. Daniele. G3. Atlas. Dalje. Ono što je ostalo. Pantalone. Šta kažete? Dalje. A vi? Dalje. Šifra, kuća, biser. Ili kolona G, Siniša. Dalje. Daniele. Dalje. Siniša. Dalje. Daniele. Dalje. Dobro. Rešenje kolone G, oblak. Konačno rešenje provala. Da objasnimo pojedina polja. Što se tiče kolona A, plava kuća je muzej Frida Kahlo u Meksiku. Što se tiče kolone B, šifra je vrsta jabuke. Što se tiče kolone V, film Biser Bojane, kolona G, poema Majakovskog Oblak u pantalonama, knjiga i film Atlas oblaka, Golman Jana oblak. I evo, došli smo do konačnog rešenja, to je provala, provala u kuću, provala šifre, provala i biser su žargonski sinonimi za neku smešnu izjavu i provala oblaka. I sada je već jasno ko ide u četvrtfinale ovog ciklusa, ali hajte prvo da pogledamo rezultat. Siniša je osvojio 215 poena, dok je Daniel osvojio 131 poen. Siniša, sve čestitke vama. Idete u četvrtfinale, jeste zadovoljni? Bolje nego juče. Vidimo se u četvrtfinalu, lepo se odmorite. Okej, igramo se.
Naravno, sve najbolje. Daniele, mogli ste da stignete, ali je bilo teško. Ako je za prvi put, ja nisam nezadovoljan. Dobar je bio protivnik, odličan, ja mu želim sreću u daljem takmičenju. Najbitnije je da ste vi zadovoljni. Tako je, da. Hvala što ste bili kod nas i dođite nam opet. Na kraju, kao uspomenu od knjiga Komerca, dobijate knjigu Mileta Kordića, Ni car, ni kralj. Uživajte u knjizi, gledajte nas i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala. Poštovani gledaoci, videli ste ko je otišao u četvrtfinale. Još je mesto u četvrtfinalu slobodno, tako da pratite nas narednih dana da vidite ko su ostali četvrtfinalisti u ovom ciklusu. Sve najbolje, prijetno.